šta se sve može napraviti od pamučnog konca, fosila hrasta ili rogova jelena? To znaju umetnice jednog neobičnog beogradskog udruženja u kome tradicionalne zanate pokušavaju da predstave na modern način. A više o tome zna Jelena Nikolić. Često slušamo o tome kako stari zanati izumiru. Međutim, mi smo pronašli jedno udruženje ovde u centru Beograda koje se bavi očuvanjem tradicionalnih zanata. Ovo udruženje zove se Baština, a mi smo došli kod njih da vidimo koje to stare zanate čuvaju. Dočekuju nas Rada i Silvica, nekadašnji komercijalista i turizmolog. Sada imaju nova zanimanja. Rada sa suprugom već bezmalo dve decenije izrađuje neobičan drveni nakit. Najzahtevniji je rad od kosti, od goveđe putne kosti što radimo. To mora da se kuva pa da se prosuši i onda tek da se obrađuje. I šta može sve da nastane od goveđe putne kosti? Pa mogu da nastanu razni privesci, prstenje, potkovica, rog, kornjačica, koalica, zavisi šta se osmisli, sve sami osmišljamo. Nakit osmišljavaju i izrađuju ga i od rogova jelena, fosila hrasta i raznih vrsta drveta. Jedan najmanji privezak znaju da prave i po nekoliko dana. Jako je zahtevno, prvo se rade grubi radovi, gde ima dosta i prašine, seče se. Najbolje je da se iseče pravilno i onda kad se obrađuje manje je problema. A šmirgla se onim jačim šmirglama pa sitnim i na kraju samo pamučnom krpom. Rada i njen suprug žive na Avali, gde su u stalnoj potrazi za materijalima. Najsrećniji su, kaže, kada bačenom drvetu produže život, pretvarajući ga u nakit. Najbolje se obrađuje kedar. To smo saznali od prijatelja raznih. Inače, svo drvo je jako dobro za nakit, ako je suvo. Od naših se koristi ružino drvo, tu spada kruška, višnja, trešnja, onda koristi se hrast, orah. U očuvanju nakita koji se nekada nosio, Radi se pridružila i Silvica, koja đinđuve sa tradicionalnim motivima izrađuje heklajući ih. Ja sam krenula odavno pored moje mame, tako da pletem, da heklam, da vezem. Moja čerka je pored mene, tako da je to otprilike neka tradicija kod nas. Ali smo nakit počele, ona je insistirala na nečemu novom, to je bilo njoj interesantno. Tako da smo nakit od pre nekih 7 godina. I od tada ne prestaje da smišlja motive za nove broševe, ogrlice, minđuše. Kaže da ne postoji taj komad nakita koji se ne može isheklati. S obzirom da smo mi ovdje u druženju bazirali se na starim zanatima, mi ne možemo da radimo samo da spajamo komponente nakita, nego moramo da uradimo nešto da bude ili vez ili heklanje, nešto što je stari zanat. E, ovdje je neka kombinacija, recimo na ovoj ogrlici, je iskombinovano heklanje, vidite, ovo su heklani detalji, sa nekim kupovnim elementima. Silvica je umešna u gotovo svim vrstama ručne radinosti, a naročito je vešta u heklanju na koži. Zato što je malo teža tehnika i vrlo je sitno, to su rokoko ružice koje se rade na koži i vrlo je teško to izvesti, koža malo kruta, ali zato mnogo lepše izgleda nego na platnu. Drveni i heklani nakit obišao je svet, a najčešće ga sa sobom, kao uspomenu iz Srbije, ponesu turisti. Udruženim snagama bore se za opstanak, jer veruju da će doći vreme kada će se njihove veštine i stari zanati ponovo ceniti.